evo nas u novoj epizodi, evo nas u novoj, pa, hoću, da, kažem, mami, hoću Coca-Cola, pa, hoću Coca-Cola. Evo, izvoli, Aleksa. Djeca si ti došla, brojala je čak. Odošli, kremu sam zabrojala da mi dam u luk. Šta ti u nije smo izbrojali? Ti bez šećer, Strinko. Bez šećer. Nemam zub, je. Malo Gdje dena sam ga kod zubara. Dole li? Malo dena u neko šanu. No nic, dosadno celo jutro zove. Pa on bi podenaja, što? Kako podenaj? Što je rekla na deca da će ga... Ama jeste, podenaj, vija celo jutro si zove. Bogdan mu šta je u Šta tebe? radiš to? Snimaš mene i babu. Kako je, si snimao? Pa snimam. Ujutro stao Bogdan u 9 sad skočio od tuda, koliko je sad? Njam, Krastavčić. Završi se ova epizoda, Krastavčić. Svi recite, svi